Pozdravimo ljudi, ja sam Nikola i danas igramo Counter Strike. Prvi klip gdje je kompjuter, znači na kompjuteru. Prvi put, znači prvi klip, snijem preko telefona, nažalost. Stavio sam na neku čašu, telefon i sam snijem. Usput, miš ste mogli da vidite u onom klipu. Da pokazuje moj PC. Možda ću ja da pomerim da vidite barem sredinu ekrana. Mogli bi to da vidite. I ajde, igram ja sad ovo. Ja nemam. Nemam para za cigara. Malo se jača čuva, smanjit ću. Nadam se ja da se dobro vidim vidio. Znači, grafike vidite da su malo bolje, vidite. I malo mi neka zašteka, ali dobro. Ipak, mnogo ljudi. Došao sam! Oružje na pod. Znači, neko crko. Dobio si headeru. Headshot, motherfucker. Mali, imam sam 25 health. Što je bilo? Šta je ovo? Ne znam šta je. Ah, dobro. Jole, kako si? Pa ne znam ko je Jolo, veliki pozdrav za Joleta. Ako gledaš ovaj video. Veliki pozdrav. Mislim, ja ne znam da je kojelo Jole, ali dobro. U stvari, neće se čuti mnogo stvari. Jer... Ja sam gledao telefon. I me zajebaš. Sam trenutak. Ok, ljudi, nastavljamo. Kupio sam pušku. Što mi je u svoj sensitivity-em? Što ovako brz? To mi nije jasno. Bukvalno prije kad sam igrao, nije mi bio ovako brz. Ono te roći što, a nije. Dakle, what? Kad je prije došao. Nešto se ovako polako. Mnogo mi je... Sam te... E, ja nije. Dobro, dobro igraju. Mislim, ja sam... Okay. Evo ga, ljudi. Vratio sam... Volaju te koliko mi je brzo mišnici. Ja moram polako da ga okrećem. Inače, ovo je moj miš. Ima još dva dokumenceta. Pare. Koji pojačaj, šta? Acer jede. Dobro, neću. Acer jede sir. Dobro, šta je s ovim sensitivity? Možda mogu sred partije. Sensitivity! Oh my... Ovo, a sad je malo manje, da mogu. Sad nema pucanja, mislim sad ima pucanja, ali nema zezancije. Hvala ovom bratu što je naišao. B, ma mami svoj B. Nisi ti ovca, be. Nisi ovca. Ma daj! A joj, ja zaboravio da kalaš... Ja za... Eto, kad si glup.
Pa glup si li. Ne zaboravio da kažeš puca malo više. Ej, dobro. Vidimo se kad se rodim opet. O, prvo ću se roditi. Ne. Tek ti budi. Be, be, be. Mami svoje be. Neče, pitate... Uje! Dobro, nije me damage on. Neče, imam na F. Flashlight. Oh my! Flashlight! Oh my! Bože! Oj, crko. Traj mi pomoć. Bilo krem. Prenosim za vas. I izgubio sam health. Od onog pada sam izgubio jebene. Ma ne, gotovo te. Sad će nas lupi grom. Inače da vidite kako nas lupi grom. A ne lupio s grom. Admin nas ubije. Imamo... Ne zajebaš. Ja ću vam skratiti dok se ja rodim. Evo, sad ćemo se roditi. A trebamo i na A. I na B. Ma da! Ma, ha, malo sutra snimim. E sad ću baš na mene ovdje. Ključim vam ću burst mod. Neće na 10 klik to radim, ali dobro. Ja ne idem. Ti idi, ti liče idi i ti. Idite. Ljubote korona. Jao. Sad izađi. Ajde, ajde. Izađi. Ako me jednom neko pogodi, ja sam mrtav. Okej. Okej. Ajde, ajde. Izađi sad. Ja sam zaboravio. Da ja imam burst mod, a ne auto mod. Full automatic. Aj ne možda da dođeš. Hvala. Full automatic je najjače. I ovdje se skempamo. Bukvalno, ovdje je mjesto za kempanje. Znači... Šta? Šta je ovo? Ne znam što da radiš. Njen. Znači, ja mogu i na mišu gore vidit. Što sam ja sve prebacio na nož, jasno. Ali lakše mi je 10 puta na tastaturu. Malo. Je, to je onaj lik. To je onaj lik. Jo, ja ne znam da gađam. Ja ne znam da gađam! To je problem, što ja ne znam da... Nemoj me pogoditi, hvala. To je problem, što ja ne... O, nemam pojma da gađa. O, ime zajebavaš. Ime ti zajebavaš. Inače, možete kupiti maksimum 2 flasha. Uff, jebavite. Nisam uključio, jes. Vraćamo se ljudi, nismo crkli i ja sam crkao. Ja sam sad mrtav. A ne znam ja da gađam! Oooo, jednog! Yes! Jo, ja sam gotov. Što ja nemam metkove. Oh!
Раздвоится. Шлинок. Джири. Ему... Мэтси. Ну что, Мэтси? А у я сюда... Ты не помер? Я сюда уже не помер. Я не верю на себе Бог. Я не буду мать. Осознаю, осознаю. Йо, сколько я ему кило, то не занимаю. На пазе бей его. Мы все вращаемо до завершим рунду. Еще одна все победили. Не знаю, как, але победили. Я не ем калаш. Добре. Иначе, ти ликови знаю ту да погоде и у глав. Тако да. E sad neću ja se kempam tu. Ja se kempam ovdje. Uhvala, ovdje ću još samo napuca. To neću sad. Ojo. Ma, de, to ti nije fora. To ti nije fora. Nije fora. To ti nije fora. Isključit ću ja miš. Eto, isključen je miš. Da se zna, ne svijetli. Ovdje ću ga stavim. I bam! Svetli. Najjačoj bolji koji može. Pokonim to ima, evo, vidite, ovdje dugmići i ovdje još jedno dugme. I ovaj točkić. I ova dva. Pa to ovo je gamerski. Logika. Imam Xbox. Ne Xbox, Windows 10. Ne, ne Xbox, ali imam i Windows. Ovaj klik ne znam koliko traje, 12, oj dobro. Sjećamo do 30 minuta, pola sata, bukvalno. E, gaga. Gigi, good game. Good game, good. E, da vam pokažem i mali secret koji igraju. Pokazat ću vam kad sljedeći put. Izgubimo pa ću možda ovdje, numram. E, da vidite, možete flashlight ovaj da uključite i onda... E sad... Sad se... Uuu, lijepo se vidi. Ne vidi baš chat i ovaj moj health, ali... Be, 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 be. Hashtag me. Oooo, my... Ma da, samo mene pucaj, ma da! Evo, sad su oni pobedili. Oj! E, mi se vraćamo kada... Vidim šta se vraćamo, sad je krenula nova runda. Ja ću malo spustim stolicu. Mislim da pomerim stolicu da mogu lijepo se... Oj! Evo. Oooo! O, to, to. Kako preju lič. O, naš kako sam ljudi navestio ovo. Oh my fucking. Znači, to uspravna mi je stolica. Da mogu lijepo, ne? Iza ovako pa ne vidim telefon. Ovako vidim. E, sad barem vidite. No face, no cakes. Ja nisam normalan. Kako je ovo mapa boksora? Unika... Nisam... Jedan helc! Umreću! Jedan helc sam izgubio! Ne vidite helca uglavnom... A ja neću! Ej, barem nisam izgubio helca, e sad hoću. Ja neću. Ej, ja nisam smotan kod te... Vidite kako... Kako ovo puca uglavnom? Precizno pucao nego kad skačete. Sektor majmun.
Ja sam otvorio vrat. Te Saturne moj. Naošnik sam i ja da ne pri... Bog ovo nisim! Mislim da može. Aj probat ću ga bodem. Ne radi. A to znam da može se uništi. Nego me mrzio, ja trošim 10 metku. Step provete i majmuni moj. Nja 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 nja. Nismo mi pobjedili, nismo izgubili. Hehe, šta mislim. Normalno se šalim. Ne, šta? Ja se šalim. Wow. Ja sam majmun. Ja govorim i bracu Gajićev jezik. I naš Jankovi. I... O, previše helta, previše helta. Mamu ti poljubim. Ma, ne me zezaš. Ko se tako puca još? Vizio. Oh, fuck. No! Ne. Pa daj! Neću ga pucam, jel kalaš, brate. Neprecizno go. Neprecizan je. Neprecizni Jovan, eto. Neprecizni Jovan. Tak, neću ja to. Vid moram kalaš. Šta vam je to main kalaš? Kalaš. Kad ću ja da dobijem kalaš? Ne kalaš. Kad ću ja da dobijem bombu? Vidu, ovdje gore može. Nikad nisam igrao na... Nobu. O! Sam razbio to sa tu. Nisam, dobro je. Ljudi, vraćamo se. Ovog puta idem da... E, ovo je lik ima bombu. Ja, mi njega trebamo. Isključ kameru. Ne kameru. Tamo niko ne ide. Evo like, mislim, neće bude gotovo. Gde on ide? Mate, bra. Čekaj, Sani. Ovo je drugi put da sam se rodio, zaboravio. E, sad ja.